Ima li granice između laži i obećanja? Da li se greh briše istinom? Naljutio si neke mnogo ozbiljne igrače, dečko. Potpisao si sebi smrtnu presudu. Ti si već otpisan čovjek. Leš koji hoda, razumeš? Priča o čoveku koji ispravlja prošlost, žrtvujući sadašnjost. Vi ste bili marionete, slepi izvršioci. E sada kada ste ojačali, postali ste pretnja. Ovo ti je posljednja šansa. Ovi gore žele njega, a ne tebe. Ako si me zajebo, ovo će ti biti adres. Ti imaš muda, ali mozak. Akciona saga u srpskom filmu. God da odem, naći će. Sjeti se što si mi rekao, obećao si. Tebe su poslali, a? Skloniš mene i sve u redu. Misliš da se savest tako lako pere. Ali morao sam da ga sklonim. I zbog tebe, i zbog sebe. Znači, ipak si ga tjuno. A ja sam te stvarno gledao kao oca. Ej, jebik. Uskoro, vrednost života kroz jedno obećanje.